predstava, kažu hit sezone u najavi, nešto malo više podataka, smeh koji boli. To je to. Smatram da je ovo savremeno, vrlo savremena predstava i kao da je tekst pisan danas, a ne pre skoro 200 godina. Vrlo duhovito, veliko mi zadovoljstvo što sam sa svim ovim kolegama na sceni i što sam posle 10 godina ponovo imao priliku da radim sa Ivom Milošić, koja je jedna od naših najboljih reditelja koje mi imamo. Vrlo važna predstava za Telje 212. Ja zaista mislim da će publika uživati, da će na pravi način pročitati ovu predstavu i volao bi da ljudi dolaze. I da nešto i nauče. Koliko će ona biti prilagođena današnjim, jeli, pa nije, savremenim? Da, nije tu. I da li treba da se prilagođe? Da, mislim da nema potrebe toliko, mislim nije bilo potrebe uopšte toliko da se prilagođava, zato što, kao što sam rekao malo pre, kao da je komad pisan danas. Toliko se ta, kako bih rekao, ljudska čud, ljudski korumpiranost, te neke loše osobine za oduvek postoje i oduvek će postojati. Tako da je to potpuno sve smešno. Mislim, ali istinito. Ono, smešno je zato što je istina, znaš. Tako da mislim da je duhovito. Mislim da će biti dobro. Sljedeće pitanje vezano za Ustaničku. Ne znam kako se čita HBO, ga ja čitam, ali je li to prikazano, šta se dešava? To sigurno jeste. HBO za Južnu Ameriku je kupio, prikazan je verovatno tamo, sad ne znam gde će biti dalje prikazan. Film je napravio dobar uspeh, ja sam vrlo zadovoljan sa svojim prvencom producentskim i u tom nekom smislu, da smo ga maltene stvorili, ono. Tako da, dobro je prošlo, bili smo na puno festivala, sada je upravo film u Sijetlu, reditelj je tamo, ja nisam mogao da idem, ići ćemo negde drugom prilikom. Dobili smo nekoliko nagrada u inostranstvu, tako da je dobro, film putuje. Bila je prikazana serija, isto je bila dosta gledana. Tako da mislim da je to dosta dobro prošlo, prvo uzimajući obzir tu temu, ali s druge strane i thriller, gde naši gledalci nisu baš navikli da gledaju thriller domaći, ali dobro je to prošlo, bilo dosta gledalaca u bioskopima, super. Poslednje pitanje, muzička karijera malo stagnira, ti dosta ideš po koncertima, slikaš se sa svim idolima, ti si sjajan, koji je sledeći Coverdale, možda sam lupio? Da, sigurno ićemo na Coverdale, 100% What Snake dolazi, Slayer, jako im imamo gitarista, to ćemo se potruditi da vidimo, pa pratim sve koncerte. Da, pokušavam da obavezu uskladim tako da odem na koncert koji je meni ono substitucija za sviranje. Nažalost, nemam vremena, ali imamo sreće da dolaze velike filmske zvezde, dolaze velike muzičke zvezde, ali pre svega pričam o muzici, tako da bit će još koncerta, Waters treba da se pogleda obavezno i tako dalje.